Poštovani gledalci, dobar dan. Ponovo smo zajedno, emisija Zdravi prav. Sa mnom u studiju dr. Slobodan Prodanović, pomoćnik direktora za internistički blok. Nekako njega naši gledalci sigurno poznaju kada idu na dečje interno odelenje. On je tamo načelnik. Želim mu dobro jutro i teme o kojima danas govorimo veoma su značajne, a to je koliko u stvari deca treba da unose tečnosti tokom ovih vrelih dana i kakve su to infekcije koje se poslednjih mesec dana i više javljaju kada deca imaju dijareju i povišenu temperaturu. Doktore, dobar dan i hvala vam što ste došli. Dobar dan. Znam da ima uvek dosta posla s obzirom da ste načelnik jednog takvog velikog odeljenja. Pa evo da krenemo od toga, stalno se u medijima govori vreli dani, koliko odrasli treba da piju vodu. Šta je sa decom? Pa sa decom je situacija još, da kažem, ozbiljnija. Deca još više treba da piju vodu nego odrasli, jer proporcionalno gledano, dečji organizam ima više vode nego organizam odrasle osobe. I kad bismo to u procentima izražavali, 60-70% organizma deteta čini voda. A ono što bi narod rekao, prazan džak ne stoji. Tako i potrebe za vodom su kod deteta mnogo veće. Evo, samo ilustracije radi, mogu da kažem, recimo jedno novorođenče treba da unese dnevno između 100 i 190 ml vode po kilogramu telesne mase. Odojče do godinu dana oko litar tečnosti treba da unese, plus minus, jel? Dete do 3 godine treba oko 1300 ml, dete od 3 do 6 1600 ml. To su neke prosečne količine. Sad, 1,6 litara vode da dete do 6 godina. To 80% se unosi kroz tečnosti, 20% kroz hranu. Ono što je značajno kod dece, da oni mnogo brže i gube tečnost nego odrasli, kad se znoje disanjem, perspiracijom i naročito kad je toplo na polju, treba uvek ove količine koje sam napomenuo suplementirati, odnosno dodati još tečnosti. Pomenuli ste odojče. Mnoge mame i nekako savjeti su ako beba sisa da ne treba da pije vodu. Da li je to tačno? To nije apsolutno tačno. U zimskom periodu može da bude dovoljno samo podoj, a u letnjem periodu kada su velike vrućine, naravno treba dodati još tečnosti između dva podoja. Ne neposredno pre i neposredno posle, nego negde između dva podoja dodati još vode. Znači, obično se daje prokuvana voda ili neke od ovih niskomineralnih voda koje imamo na tržištu. Znači, vodu svakako od dete treba pojiti praktično od rođenja. Pa naravno. Nekako imam utisak da roditelji više brinu o hrani, da li je dobro jelo, a tečnost se nekako, o tome se, neću da kažem, manje vodi računa, ali manje se razmišlja. To je tačno. Nekako imamo problem da objasnimo roditeljima da, recimo, bolesno dete zahteva mnogo više tečnosti. Mnogo više tečnosti bi bilo i do 30% više u odnosu na dnevne potrebe, zavisno od oboljenja. Naročito ako ima povišenu temperaturu i ako gubi tečnost, da li povraćanjem, da li prolivom. Tako da, svakako, recimo dete koji ima visoku temperaturu, nemoguće mu je oboriti tu temperaturu ako dehidrira. Jednostavno, prazni krvni sudovi ne mogu da se rašire da bi se ta temperatura negde oslobodila. Znači, moramo dodavati tečnost. I to je silan problem, recimo noću nam dolaze ljudi, kažu ne možemo detetu da oborimo temperaturu, a dali smo punu dozu leka za obaranje temperature. Kad malo porazgovaramo, shvatimo da dete nije popilo ni kap tečnosti. E sad, to je ono što bolesno dete i neće da pije i odbija, ali tu roditelji moraju malo više da se pozabave decom, da ih uporno poje, da dodaju tečnosti svaki čas pomalo, i onda je terapija mnogo efikasnija. Jednostavno, često u toku noći, kad zovemo službu hitne pomoći, čujemo da uglavnom ima temperatura, povraćanje i povećan broj dece. To je zadnjih meseci, ako tako mogu da kažem. U čemu se tu radi? Kakva je situacija onda na dečjem odeljenju? Pa, radi se o tome da to su
klasične letnje bolesti. To su znači bolesti tih letnjih virusa. Jednostavno, vrlo često imamo te gastroenteritise koji su izazvani enterovirusima, koji su u letnjem periodu češći. Deca su više napolje, ide se na bazen, ide se na reke i mogućnost infekcije je veća. Zato od tuda potiču te visoke temperature i prolive. Da li se to nekako brzo rešava? Roditelji se uplaše obično tokom noću i na dečijem odelenju, na dečije odelenje dolaze. Uvijek se uplaše jer dete ne ume da kaže, posebno ako je malo i ako povraća ima proliv. Koliko su ta stanja hitna i koliko sad to mora baš tako brzo sve? Pa ono što roditelji mogu sami da urade, to je nadoknada tečnosti. Pod brojem jedan nadoknada tečnosti i pod brojem dva da daju neki od probiotika. Danas na tržištu u Srbiji ima bar 80 probiotika, tako da je najmanji problem. Nadoknada tečnosti preporučeni su od ovi rastvori, gotovi rastvori, odnosno da, praku koji se rastvaraju, ima u postoju uputstvo i prema težini deteta i uzrastu, kako se to daje. Oni su preporučeni, najbrže nadoknađuju elektrolite koji se gube, ali možemo se i dovijati na raznorazne načine, recimo čista voda. Ako dete hoće da pije vodu, to je odlično. Ako ne pije, neće da pije čistu vodu, možemo dati recimo bistri sok jabuke razblažen, jedna trećina soka, ostatak vode i deca to, i tu ima čak dovoljno minerala da se nadoknadi gubitak koji je nastao. Da li možda i vaš utisak? Ja uvijek mislim da kada nastane takva jedna situacija, roditelji misle da lek će da reši sve. A ovo o čemu mi sada govorimo, čini mi se, lek će pomoći, ali bez tečnosti i bez upornosti praktično ne može problem da se reši. Pa, ja ću sad citirati jednu moju koleginicu stariju koja je rekla, dete nije usputna pojava, njime se treba jako puno baviti. Znači, ne može da bude, dao sam detetu lek i tu sam rešio problem 100%. To je samo mali procenat izlečenja. To je nešto što će pomoći. Ono što je bitno, to je nega, odnosno pravilna nadoknada tečnosti i pravilna taj neki higijensko-dijetetski režim. Znači, raskomotiti dete, pojiti ga često. Ako ima temperaturu, i istuširati ga, ne samo dati lek i zaboraviti na dete. Znači, jednostavno, kad imate malo dete, morate se njime baviti 24 sata, ne može se spavati pored bolesnog deteta. To je zakon. Pa to se nekako nameće s obzirom da sigurna sam da u vašoj praksi često imate da dete neće da otvori usta, da ne može da ga istušira ili ako plače i neka druga opravdanja koja negde čini mi se mene i spadaju u neki domen vaspitanja, upornosti, gde prosto mora da shvati da nešto u nekom trenutku mora da bi mu bilo bolje. Zašto je opasno toliko da dehidrira dete? Pa jednostavno, dete koje dehidrira ne može da funkcioniše, kolabiraju krvni sudovi, slabija perfuzija tkiva i lečenje je nemoguće. Znači, mora da se nadoknađuje tečnost, to je jednostavno uslov funkcionisanja celog organizma, kardiovaskularnog sistema, bez toga nema života. To je gubitak nekih elektrolita, kao što je kalijum, recimo, na nivou 1 do 2 mikromola znači jako puno. A kod dece se to vrlo teško manifestuje. Neki roditelji, često ćete čuti rečenicu, ne mogu da mu oborim temperaturu, odvešću ga kod lekara i neka dobije infuziju. Da li je to pogrešno? To je jako pogrešno. Znači, to je strašna trauma za to dete. Intravenska infuzija, ja čujem u nekim zemljama da ljudi kad treba da daju infuziju detetu, zovu psihologa da pripremi dete u nekim od skandinavskih zemalja. Nije to sve jedno praviti detetu takvu traumu i držati ga pričvršćeno za krevet 3, 4, 5 sati. Po meni je mnogo, da kažem, elegantnije i bolje dete pojiti na 5 minuta pa makar špricom u usta. Znači, mladi ljudi često greše u komunikaciji sa svojom decom. Da bi dete uradilo ono što oni od njih zahtevaju, ne mogu da se obraćaju detetu
nekim naredbama. Znači, sa detetom se komunicira kao sa osobom. Ne komunicira se kao s nekim ko ne razume ništa. Znači, detetu se obraća direktno, gledajući ga u lice, u oči, govoreći čisto, bez tepanja, jer tepanje se razume kao igra. Ali detetu se mora uvek obraćati normalnim glasom, pravim rečima. Ta deca s kojima se tako postupa, koje shvataju da je roditelj njemu podrška u svemu, bezuslovno slušaju svoje roditelje. Koji mu veruju, jer koji mu vi kad verujete, onda ispunjavate. Tako je. Tako da ta deca slušaju roditelje. Oni koji misle da je dete igračka i tako se ponašaju, dete odgovara vrlo negativno. Znači, roditelj mora da bude i u stresnoj situaciji pribran, kao što je pribran i kad je normalna situacija. Posebno stresna situacija kada mora da ostane u bolnici na dečjem odeljenju, posebno za roditelje. Mnogi jednostavno pokušavaju to da izbegnu. Kakva je trenutno situacija što se tiče bolesne dece? Da li imate nekog i gde roditelji prosto mogu da budu kao pratnja da ostanu? U kojim situacijama? Pazite, uglavnom nama poslednjih godina roditelji ostaju po pravilu 100% slučaja malte ne kao pratnja. Samo kod veće dece, 13, 14, 15 godina, kojih je već sramota da im budu mama i tata pored njih, oni ne ostaju. Inače, bukvalno niko ne ostavlja dete bez pratnje. A kakva je sad trenutna situacija? Da li ima dece? Hvala Bogu, nemamo puno dece na odeljenju. Tako da, meni je to drago. Neko bi rekao od ovih koji prate statistike, nije dobro, slabo popunjenost kapaciteta. Ja sam izuzetno zadovoljan, to znači da su deca zdrava, da primarna zaštita radi kako treba, da se ljudi ponašaju kako treba. Jednostavno, po meni je to jako pozitivno. A kako dete reaguje kad ostane? Naravno, svako individualno, ali... Kako reaguje? Pa većina deca ima, da kažem, u prvih 15 minuta je potišteno ili plače ili tako neku reakciju stresa. 15 minuta kad prođe prvih, kad vidi da nije ništa tako strašno, da su svi prijateljski nastrojeni, da su nasmejani, što je najvažnije. Ja uvek govorim za moje sestreno odeljenje, to su dobre vile. I imaju pravilan odnos prema toj deci i to je jedna ovako možda od najvažnijih komponenti lečenja. Tako da i ta deca ne shvataju to toliko stresno. Mada kažem, kad god može da se izbjegne boravak u bolnici, svakako treba izbjeći. To odeljenje je, ako mogu da kažem, ukrašeno, tu su crteži, tu je i taj zid je iscrtan i tu se sve čini da taj ambijent ne bude onaj sterilan, jer kažu ako se dete uplaši belog mantila, to... Postoji taj strah od belog mantila. Nekakvim propisima svojevremeno svi su nosili belo i onda kad dete jednom doživi neprijatnost u prisustvu nekog u belom mantilu, to je više uslovni refleks ponovo kad dođe u kontekst. Ja sam za to da svi nose na dečjem odeljenju i šarene uniforme i sa medvedićima i sa cvećem i bilo kako, da to ne bude uniformno, to jesu uniforme, ali da ne budu sve iste. I da se dete ne veže za neku situaciju, odnosno za neke ljude tako na negativan način. Mislim, mi smo tu da pomognemo, a nažalost to nije uvek prijatno. Evo, avgust mjesec, nekako tradicionalno ambrozija je tu, alergije se javljaju, deca koja su osjetljiva imaju pretpostavljen probleme. Kakav je vaš utisak i šta sad eventualno možemo da učinimo? Pre svega mislim na decu koja su alergična. Ambrozija je ogroman problem. Poslednjih godina sve veći i veći. Imamo ogromne koncentracije polena ambrozije u vazduhu. Negde od, pa da kažemo, od sredine avgusta pa nadalje je period cvetanja ambrozije. Ove godine mislim da je čak ranije krenulo da cveta ambrozija. Prošle godine su oboreni neki dugogodišnji rekordi. Tako da... Mislim da Zavod za zdravlje i u medijima se to objavljuje kolika je koncentracija ambrozije. To je nešto što po meni nedopustivo. Bilja bi morali da se pozabavimo na nekom, da kažem, širem planu tom ambrozijom, da jednostavno se nađe način kako će se ambrozija
čupati, kositi, da, kako zaprašivati, da. Šta god. Mislim, ta biljka je onako jako uporna. Ako se ne čupa s korenom, ona se oporavlja i raste ponovo i ništa nismo uradili. Tako da velike probleme pravi. Najmanji je problem alergijski rinitis ili neki rinokonjuktivitis, ali imamo pacijenata koji imaju astmu, koji imaju ozbiljnu alergijsku astmu i koji u ovom periodu zahtevaju ozbiljnu terapiju, odnosno pojačanje njihove profilakse da bi bili u nekom prihvatljivom dobrom stanju. Da li se ta alergija koja će možda kasnije preći u tu hroničnu i prvo javlja sa tim, rekli ste, konjuktivitisom, rinitisom, nešto blaže ili to može odmah da bude jedna burna reakcija? Pa sve su alergije hronične. U suštini. U suštini, da. Pa ja rekao, ajde malo da ne bude baš direktno. Pa to treba shvatiti odmah pravilno. Sve su alergije hronične i sve se one uspešno leče. Većina se uspešno leči. Kod nekoga se manifestuje samo kao alergijski rinitis, ali onaj koji ima alergijski rinitis, on ima 70-80% šanse da razvije alergijsku astmu. Jednostavno, to je deo nekog, kao što zovu stručnjaci alergolozi i pulmolozi, deo alergološkog marša, alergijskog marša. Znači, imamo dete koje ima, recimo, ima ekcem kao beba, alergijski rinitis, pa kasnije razvije astmu. To je taj neki alergijski marš koji iz jedne bolesti razvija se u drugu. Onaj koji ima predispozicije, od, recimo od majke da je imala neku od alergijskih bolesti, astmu ili rinitis, ima otprilike 50% šanse da će naslediti slične probleme. Od oca nešto manje, ali ako oboje roditelje imaju probleme, skoro 100% je šansa da se nasledi astmu ili rinitis. Kako roditelji, sigurno sam, ne prihvataju to lako, kada se prvi put to desi, kako ih prosto obučite da oni moraju da budu svesni situacije i kako da reaguju pre nego što eto stignu kod lekara? Pa to je možda nekad bilo tako. Sad su ljudi dosta svesni toga, odnosno prirode alergijskih bolesti, astme i alergijskog rinitisa posebno. Shvataju da to nije nikakva invalidnost, da se to uspešno leči, da dete sa tim boljkama može da se bavi svim aktivnostima, da je poželjno da se bavi sportom. Ranije se smatralo, jel da? Oslobađala su se deca od fizičkog koji ima astmu. Sada izuzetno retko koji ima astmu koja je, se pogoršava u naporu i to pa ne reaguje dobro na uobičajenu terapiju. E, poneko od te dece je oslobođen fizičkog. Ostali su sasvim, smatra se da treba da se bave sportom. Pumpica je uvek bila onako tabu tema i kad dobije pumpicu misle da je to nešto najgore na svetu. Pretpostavljam da je sada to drugačije. Apsolutno. Pošto jednostavno to je nešto što se uzme jednom ili dva put dnevno, nikakav problem ne predstavlja. Nikakve posljedice praktično ne ostavlja. To jeste kortikosteroid, to jeste hormonska terapija, ali u mikrodozama. Znači, nisu miligrami u pitanju, nego mikrogrami. Znači, da bi se, kao što nekad se davali silni pronizoni, tablete i injekcije za lečenje astme, pa smo imali onu decu koja su zaostajala u rastu, bila mala, debela. Sad toga nemamo više. Sad to bilja deca možda mogu recimo na godišnjem nivou da 0,4 do santimetra da budu niža od svojih vršnjaka, ali kad prestanu s terapijom, oni to sve stignu. Znači da to nikakvog praktično na kraju nikakvog efekta nema. Da li je, kažu da će maltene svaki drugi stanovnik ove planete uskoro imati neku vrstu alergije na nešto. Nisu naravno ni deca zaštićena. Kako jednostavno, nema načina, osim da se leči lekovima, nema načina da im se pomogne drugačije. I možda da pomenemo i to da neće ipak, neće svaka alergija biti astma na kraju. Da li, jer svi misle da do puberteta će se tu ipak nešto promeniti. Pa pazite, onaj koji ima dečju astmu i u nekom najvećem procentu ona se do puberteta primiri, nekom malom procentu produže se tegobe. Onaj koji je jednom imao astmu, on uvek ima osjetljiva pluća. I on je kandidat da ima i kasnije ponovo neki od simptoma astme ili da razvije astmu.
Ja uvek mojim pacijentima koji pune 18 godina kažem, e sad kad ideš od mene, vodi računa. Moraš da živi zdravo, ne smeš nikad da propušiš, moraš se bavi sportom, moraš da biraš zanimanje gde nema zagađenja. Šta je karakteristično? Stalno svi pričaju, nesrećno Pančevo ima puno astme. I nema astme više nego drugi gradovi, ali ima mnogo više okidača koji prave pogoršanje astme. Podjednako ima procentualno astme i na vrh planine i na moru, kao što ima i u ovom Pančevu. Ali tamo nema zagađenja, nema toliko vlage, nije tolika nizija i onda manje tih podstrekača astme ima. Tako da dete koje ima astmu na planini mnogo lakše podnosi nego dete koje živi ovde. Neki baš vode decu na planinu ili na more i desi se da moraju da se vrate jer tamo dođe do pogoršanja. Šta se to desi? Pa, znate šta, te stvari su nepredvidive. Znači, postoji neki faktor, neki od okidača u toj sredini koji pogoršava osnovnu bolest. Tako da nekome više odgovara da bude i ovde. Da. Ja imam pacijenta koji, roditelji imaju vikendicu u Vrujicima, oni kad odu tamo, on se sa dva dana vrati u takvom stanju da je maltene odmah za bolnicu. A kad je ovde, vrlo je kontrolisan. Znači, vrlo retko ima simptome. Jednostavno, tamo postoji nešto. Jako neki alergen. Nešto faktora, da li je to... Postoji mnogo faktora, i hemijskih, i fizičkih, i alergijskih koji utiču na astmu. U suštini astma kad se jednog dana bude raščlanilo i došlo do svih definitivnih saznanja, neće biti jedna bolest, nego sindrom u suštini. Znači, i zajedničko ispoljavanje više bolesti. Jer sad se zna da ima 70-80 medijatora astme. Ne mora svako da ima istu vrstu astme. Neko ima posredovanu neutrofilnim leukocitima, neko eozinofilnim, neko mešovitu formu, tako da tek će vreme pokazati u suštini koliko je to stvarno vrsta bolesti. Da li se utvrđuje alergeni, da li se vrše te test probe tamo na odelenju, kako to funkcioniše i koliko tu može eventualno da se sazna na što je sve dete alergično? Mi imamo dva seta nutritivnih i inhalatornih alergena koji su najčešći. To su oni koji predstavljaju 80 do 90% alergena inače. E sad, postoje prošireni spektar, ali u suštini nema smisla raditi. Znači, to je prik test se radi tako što se stavi kap standardizovanog alergena na kožu, koža zagrebe i posmatra se reakcija, čita se reakcija. Sad mi uradimo recimo 14 na jednoj ručici, na drugoj ručici inhalatornih, nekih desetak do 12 nutritivnih na drugoj ruci, nema ni prostora više da se uradi na rukama. Za ostalo sve drugo što bi trebalo da se radi, preporučuju se ti testovi iz krvi, odnosno in vitro posebno određivanje tih specifičnih IgE antitela, što nažalost naša bolnica nije u mogućnosti da radi, ali u suštini nije toliko značajno za lečenje i za kontrolu astme. Na odelenju se radi spirometrija. Da li se to radi samo deci koja imaju ovih problema ili, ako se ili bilo kom detetu? Kako, zbog čega je ta spirometrija važna? Spirometrija pokazuje funkciju pluća. Spirometrija je nešto što pokazuje da li pluća rade kako treba, da li postoji obstruktivna ili restriktivna bolest pluća, odnosno da li pluća dišu sa smanjenim kapacitetom ili da li su stegnute bronhije. Eto, to bi onako opisalo najkraće šta je spirometrija. E sad, spirometrija se radi deci koji imaju astmu, a kod druge dece, recimo deci koji imaju neuromišićne bolesti, radi se spirometrija da bi se pokazalo koliko je njihov funkcionalni kapacitet pluća, odnosno koliko njihova mišićna pumpa može da pogura pluća da dišu, s kojim kapacitetom dišu preostalim. Da procenu neke te preostale funkcije. Kad dođe pacijent, odnosno kad roditelj dovede dece i kaže teško diše, da li to odmah znači da će ići na spirometriju ili prvo će naravno lekar da utvrdi o čemu se radi? Pa ne. Znači, teško disanje je simptom. To je možda u astmi jedan simptom, ali dete možda ima upalu pluća, možda ima bronhitis, možda ima, najčešće ima neki akutni problem zbog koga teže diše, može da ima laringitis, može laringotrahitis. Znači, to su akutne bolesti koje kad se reše
jednokratno, završi se priča na tome. Tako da ja uopšte ne volim da požurim sa tom dijagnozom astme, to je nešto što je za ceo život. Da, da. A pomenuli ste bronhitis, laringitis, ima li toga sad u ovom periodu? Pa to ne. Kad počne škola, kad počnu vrtići, onda će ga biti više. Zato što to su bolesti koje se, to su kapljične infekcije koje se prenose u kolektivima i čim deca uđu u kolektiv, toga ima mnogo više. Na svu sreću, eto sad još uvek možemo malo da mirujemo. Da. I evo za sam kraj razgovora, neki generalni savjet za sve roditelje bi bio, što smo rekli, po meni je najvažnije da vam dete veruje. Ako ste takav Absolutno. Roditelj da vam veruje, onda on ispunjava sve ono što vi negde očekujete. Pa moj savjet uvek roditeljima, bavite se svojom decom i uživajte u svojoj deci. A da biste uživali svoje deci, morate da pričate s njima. Morate da ih slušate. Znači, bez telefona, ne. Bez svih ovih pratećih tehničkih Absolutno. Pomagala. Apsolutno. Mislim, što manje. Ne može da se pobeći. Ali neki se hvale kako dete i sa dve godine ili godinu i po već zna da rukuje. Pa to mene malo ovako iritira, već je naježi se na takve priče. Mada ni sobstveno detetstvo ne mogu da otvorim telefon iz ruke. Jeste, to je sad tako. ali u principu, bavite se decom, pričajte s njima, komunicirajte i terajte ih se bave sportom. To je najvažnije. Tako je. Hvala vam, doktore, što ste izdvojili Molim. Vreme. I evo, poštovani gledalci, negde meni što je ostalo kao najupečatljivije jeste da, znači, ne smemo da smetnemo s uma i da zaboravimo. Kao što mi unosimo tečnost i kao što stalno govorimo o tome koliko je voda značajna za odrasle, toliko je isto značajna i za našu decu. Pojite ih, nemojte sokove, uzmite vodu, dajte im voća i kroz hranu i to će biti dovoljno. Tako da nadam se da neće doći u situaciju da dehidriraju jer je to jedno vrlo opasno stanje. Čuli ste da je doktor rekao da nije dovoljno dati samo lek, nego uz lek dete mora da se poji. U svakom slučaju, hvala vam na pažnji.